U Beogradu je na Vojno-medicinskoj akademiji preminuo jedan od najpoznatijih i najčitanijih srpskih pisaca. Slikar i novinar Momčilo Momo Kapor potvrdila je njegova porodica. Rođen je u Sarajevu 1937. godine, a odmah po završetku Drugog svetskog rata sa porodicom se veselio u Beograd, u kome je uz povremene boravke po celom svetu ostao do kraja života i bio njegov svojevrsni hroničar. Vi razgovarate sa jednim promašenim čovekom, jer su me mnogo puta promašili kao ratnog reportera. Da sam imao više pameti, ne bi nikada napisao ništa. U životu samo bi slikao. Slikarstvo je umetnost tišine. Tu ste sami. A pisanje je mučan posao, zato što svi koji su pismeni mešaju se u taj posao. Svi imaju svoje ideje kako bi to trebalo. Jedno vreme su taksisti, pisci i slikari slobodne profesije imali isti šalter za socijalno osiguranje, što je vrlo zanimljivo. Oni zaboravljaju da je u svet otišao i Nikola Tesla. I da Nikola Tesla da nije otišao u svet, bio bi inkasant u Gospiću, naplaćivao bi struju koju bi izmislio neko drugi. I Beograd su od uvek gradili došljaci. Ilija Milosavljević Kolarac preplivao je Dunav iz Austro-Ugarske, držeći se ždrebetu za rep. Meni je mladost bila kuluk, ja sam jedva čekao da malo ostarim pa da počnem ozbiljno da radim, jer mi nisu dali stariji. Ja sam rekao, budući da nisam pisac koga mnogo nagrađuju, ja mislim da se ovde radi o skrivenoj kameri.